Zato što je odgovoran otac četvoro dece, pa će biti odgovoran i za moju. Predstavljajući analizu troškova kampanje za sedam najvećih koalicija, direktorka agencije rekla je da su za izbore stranke najviše sredstva potrošile iz javnih izvora, bez obzira što su uzimali i kredite za kampanju. Više rashoda od prihoda prikazale su Demokratska stranka, Koalicija Ujedinjenih regiona Srbije i Preokreta. I to je sad onaj prvi problem na koji smo naišli, prvo pitanje koje se otvorilo, na koji način će ove stranke opravdati i pokriti daleko veće rashode, dakle onda su više potrošili nego što su imali, na koji način su uopšte došli u situaciju da potroše više nego što su mogli da plate. I tek će analiza ovih izveštaja pokazati da li su neki od ovih rashoda, dakle neki od usluga koje su izvršene tokom izborne kampanje, možda besplatne usluge koje su date i koje bi onda trebalo da se u financijskim izveštajima pojave na strani donacije. Sve drugo, dakle u ovom trenutku se još uvek ne zna, ovo je prosto činjenica s kojom smo se suočili, to još uvek ne znači imati veće rashode nego prihode nije prekršaj. Način na koji će se ti veći rashodi pokriti može da bude prekršaj u smislu zakona o finansiranju. Prema njenim rečima, sve stranke podnale su izveštaje o troškovima kampanje za parlamentarne i predsjedničke izbore, dok jedino URS nije podnao izveštaj za pokrajinske izbore, a koalicija Preokret izveštaje o izborima nije predala ni za jedan grad u Srbiji. Prema njenim rečima, javnih skupova je bilo je mnogo manje nego ranijih godina. Dodala je da Srpska napredna stranka nije prijavila ni jedan javni događaj, iako su posmatrači agencije zabeležili da ih je bilo. PDV treba da plaćaju tek kada naplate robu. Vreme je za...